Srdačno dobrodošli, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje Grand Parade. Tako je, nadam se da ste sigurni u vašim domovima. U svakom slučaju pratite upravo ovu muzičku emisiju. Tu smo da vas oraspoložimo, namamimo osmeh na lice i u svakom slučaju negde vam popunimo vaše popodne ili ti večaj, možemo tako već da kažemo, pošto krećemo 21. Da, apsolutno možemo. Nije popodne, nego i tekako večer. Da, bit će dobre muzike, bit će isečaka iz ostalih emisija, nešto što ste svakako i navikli, ali navikli ste da imamo i sjajan orkestar. Pozdravit ćemo ih na samom početku emisije, orkestar Mikice Gačića, dobroveče i dobrodošli. Oni su dobro raspoloženi. MG Mikica, da, MG Mikica, tako je, obe ruke, tako široko, se to vidi na sve strane. Da, idemo odmah sa sponsorima naše drage emisije. Prijatelj emisije Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. NET TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tako je, a samo neke veselo u emisiji Grand Parada kao što ste već i navikli i krećemo upravo sa njom. Katarina Živković na samom početku. Dobroveče i dobrodošli. Najviše volimo da krenemo Grand Paradu. Katarina Živković, dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče, bolje te našla. Kako si?
Super, hvala na pitanju. Super, imaš sjajnu energiju, mi volimo kad krenemo emisiju tako sjajno, brzo, dinamično, veselo, pozitivno, što bi se reklo. Da, trudim se. Da, trudiš se, već smo pričali i družili smo se, neću da te hvalim više, obrazit ćeš mi se toliko da prosto neće više znati šta ti kažem. Da, još ti samo krila fale, što bi se reklo. Kaži mi ovako, da li si nešto sad u ovo vreme korone naučila da radiš što nisi radila? Pa svakako ne, ne baš, ali ne znam. Naučila sam da ne radim ništa, s obzirom da ceo svoj život radim i uvek se nešto dešava, eto, naučila sam da ne radim ništa. Znači, sad si pustila sebe onako da odmoriš onako pravo kako treba, sve četiri u vis, što bi se rekla. Pa mislim da odmorim, jednostavno da se prilagodim situaciji, više je sila. A i svakako se nadam da će proći. Pa hoće, kako ne može, sve mora prođe, pa mora prođe i to. Pa ne znam, nekako mi deluje kao... Večnost. Da, večnost, da. A jel možda zamisliš sad ovako bez nove godine, sad ovaj period koji nailazi? Malo čudno, jel da? Pa, jeste. Jeste, baš je čudno. Ne mislim samo zbog financija, nego generalno. Ne, naravno, verujem mi da ja uopšte... Zamisli ko ne smeš nigde da ideš. Da, da, da. Ne samo to, prvo, neću pevati, pretpostavljam da neću. Naravno, i financije, pričamo o financijama, ali uglavnom... Meni najviše smeta to što neću raditi, to što, eto... Si navikla stalno da si negde... Što da sam negde i da ne radim, da se bar organizujem sa svojim prijateljima, da lepo to proslavimo i da je dočekamo kako treba, međutim, nećemo moći, ali, eto, moći će. Dobro, ali znaš šta ćemo moći? Ja ću da ti organizujem nekih pet Deda Mrazova, ti da ležiš onako i da uživaš, a oni da te dvore. Pa mislim da je krizni štab odlučio... Do pet. Znači četiri. Tako da, moraš da smanjiš. Katarina Živković na samom početku... Katarina Živković na samom početku otvara našu emisiju Grand Parada. Hvala ti, Kaća, družimo se sljedeći petak, može? Hvala i tebi, naravno. Idemo dalje, tek smo počeli. Ajmo nas. Marija Šerifović je vreme bez koncerata rešila da prekrati snimanjem vlogova za svoj YouTube kanal, pa je tako pokazala i da ume da napravi tortu. Pravimo tortu koja se zove Esterhazy, to je moja omiljena torta. Ovde ideš van? Ne, da. A koliko ovako puta? Odlično, 15 puta. 15 puta? Ti se uplašila. Mrš! Ako mi ovo uspe, ovo je zvanična informacija da si me za sve rodila. Očigledno se Marija snimajući i dobro zabavlja. A da nemaš ikom, pa kad lepo odvojiš, onda neće. Bravo! Bravo, majkina! Ovo što ja snimam i što ja radim je stvarno samo način da iskoristim svoje slobodno vreme i da sve ono što sam snimala i radila na Instagramu pretočim na YouTube. Daj malo, Boske! Da pretočimo na YouTube i da, šta ja znam se, uživamo, smijemo, družimo i naravno svemu tome će kao i do sada postojati granica dokle se ide, dokle se ne ide, šta se snima, šta se ne snima, ali da mi ide dobro za sada, ide da. Pofajtaj ga. Koga, njega? Žiku? Možda je napravila tortu, ali je sigurno nije pojela. Naša sledeća gošća takmičila se u Zvezdama Granda, ima sjajan duet sa Željkom Šašićem, pričat ćemo naravno o novonastaloj situaciji, što nas je zadesila, ali i o njenim planovima, verujem da dosta toga očekuje nas od nje, od Milice Atanacković. Dobar dan i dobrodošla. Zdravo, dobar dan, da vas našla. Kako si, Milice? Dobro, hvala. Kako ste vi? Evo, nije loše. Jel da, radno. Da.
Evo, ne znam, Tihomir da će da odgovori kako, ne, ću samo da gledam. Ovaj, prosto mi je tako nešto setno, ovaj, ne znam šta ti je. Zašto mi tako neraspoložen? Nisam te navikao da budeš tako neraspoložen. Pa nisam, valjda ovaj kišan dan, pa utiče, moguće da je to. A, meteoropata si pa u stvari malo. Da, malo pa žena meteoropata. Pa da. Pa da, kaži mi, Mico, kako živiš? Kako ti je, kako živiš? Znala sam da ću zapevati. Dobro, mislim, kao i svi, ono, malo radim, malo treniram i tako. Jel nervira ova situacija generalno vas pevača? Sad kako već onako ne? već predugo traje ovo. Ozbiljno me nervira. Ozbiljne depresije, nervoze, nervni slomovi. Ovaj, jel ti to sve osjećaš? Ma kako ne, ja sam ono baš... Ja sam emotivac veliki, baš me ovo sve remeti, dosta svega i nepravde i borbe, ali džabe, ne možemo mi protiv ovoga. A na koji način se boriš protiv svega toga, pošto svi smo nekako u sličnoj situaciji, ok, vama pevačima i glumcima jeste najteže, sigurna sam, i posebno slobodnim umetničkim radnicima. Da. Pa kako se borim, ono, jurim da radim gde mogu, koliko mogu, pregovaram, dogovaram, trening je nešto što mi pomaže da izbacim sve iz sebe, zaista, ali eto... Tako je kako je, valjda će se sledeća godina biti bolje. Ja sam kaži mi se, sve sad sve svodi na te akustike i na tu varijantu svirke i nema više onih živih, da, da kažeš. Pa bilo je par nekih dok je još moglo da se organizuje, ali sad su generalno sve zabranili, tako da samo čekam da i se te akustike ugase. A mislim da neće baš to. Pa da, ali opet nije to, ljudi su se uplašili, nije to... Da, nema te energije, to je ono što se što fali u prostoru, da kažemo. Čim nema feedback od ljudi, odmah se gubi volja za svima, mislim, tako je kako je. A dobro, bit će bolje. Moramo dobro, ti da imaš lepu baladu, da, ti baš imaš lepu baladu. Koliko si sad zadovoljna tom pesmom? Sad je prošlo, koliko je prošlo? Pa 5 mjeseci, Boga mi, tako. Taman, koronarna pesma, 5 mjeseci. Da, ne, Bože, više ništa u ovoj godini neću raditi, definitivno. Ali dobro, znaš šta, balada, treba malo vremena da i ljudi, pa, prihvate, da kažeš tako, kažu. Ali baš smo mi komentarisali da je baš lepa pesma. Jeste, da, baš je lepa. Dok se naglumio Šašića, baš je dobra pesma. Da, da. Posle toga sam je dobila još 3000 pregleda. E, pa dobro, vidim. Hoćeš opet, Igor Mire? Bar nešto, ne, mislim da je jednom dovoljno. A nije naučio tekst, tako da ne. Jesam, sad znam celu pesmu. Sad mi se jako pesma sviđa, znaš, a šalim se. Jel planiraš nešto drugo da snimaš? Da, imam ovaj, mislim, neki manji cover, ajde, to sad nije... Šta znači manji cover? Pa, cover, obrada, ne, dve pesme, mix dve pesmice, ove koje su stari. A dve strofe i dva refrena. Strofa refren, pa da, lepo si rekao, samo dve. Ovo, to je neki manji projekat i pesmica koja bi trebala bude uskoro gotova, ali u ovoj godini ne planiram da izbacujem. Dobro, dobro. Šta misliš, da li će biti organizovane proslave nove godine? Pa, ja mislim da hoće. Jel da? Da. Mislim, hoće, ali kakve će biti, ne znam, ono, bit će tipa do 11, pa onda idete kući. I da li će biti ili samo organizacija, sam. Organizacija sedeljki, znaš? To, da. Da, da, pa ne znam, mislim. Svaki pevač za jednim stolom, pa ko izdrži? Od prilike da. Šalimo se, naravno. Ajde, Milica Danković, ko će sada da ti brani? Stojković. Da. Jel si Atanacković ili Stojković? Izvini, to te nisam pitao nikad. Atanacković. A, da, izvolite. Hvala. Padove i poraze.
Prvo pitanje je za tebe. Da li si verna u vezi ili braku? Da li si nekad prevarila? Da li sam nekad prevarena? Nisam prevarila? Ja moram tebe da gledam kad... Da li sam prevarila? Ne. Da. Ja sam u braku 100 godina, nekad jesam. Dobro, dobro smo, počeli smo istinito. Istinito? Da. Prošlo si prvo pitanje. Drugo pitanje. Na koga... Da li si ljubomorna na koleginicu sa estrade? Ne. Nije na koga sa estrade niste ljubomorna. Kako? Nije na koga sa estrade niste ljubomorna. Ne, ne. Okej, u redu. Prošla si. I ovo pitanje, jel verujete? Da, nešto je utihnula. Pitala sam je da li je ljubomorna na nekoga sa estrade, rekla je tiho, ne. Ne. E, dobro. Ajmo, Neno, pitanje. Eto, ljubomore. Nema ljubomore kod Cakane. Da li se sećaš prvog trenutka kad je tvoja prva pesma izašla za PGP, koja, moram da kažem, bila hit i dan danas je prelepa? Da li ti je bilo malo krivo što nije dobila malo veću pažnju koju zaslužuje? Da, užasno mi je bilo krivo. Tako? Da. Obrazloži. A da, obrazložim, da. U stvari, kako mi je bilo krivo? Krivo mi je bilo što ja nisam bila poznata u to vreme, a pesma je bila opšti hit. Mislim, bila je jako popularna pesma i svi su je slušali, svi su je pevali, dobijala sam i nagrade, čak u Novom Sadu za redom 2 godine je bila proglašena pesmom godine, ali se od 6 meseci se recimo ne znam ko je to. Dakle, Grand Parada uživamo i večeras. Puno interesantnih gostiju, zanimljivih priča i svega onoga što se dešava, naravno, oko nas kada je muzika u pitanju. I te kako radoviđen gost, znam da ga mnogo volite zbog njegovog šarma, prostor velikog srca, jeste svakako i nam uvek drag Kale Dijamant. Kale, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče tebi, dobroveče svima u studiju i dobroveče gostima koji nas gledaju. Kako si, Kale? Evo, odlično, super, osjećam se dobro. Ima mnogo novih stvari. Eto, malo ćemo porazgovarati o tome. Da, kaži mi ono što ja moram da primetim i da te pitam. Ti si malo smršao ili mi se čini? Jesam, smršao sam, nisam se opkladio, ali sam za 3 meseca skinuo 29 kilograma. Kako, šta si radio? Pa, evo, reći ću ti istinu, istinu ću reći. Bilo je prvo tih prvih 7 dana jako teško, zato što sam, ali stvarno, ono, metaforički ću da kažem, kašiku... Ne prepolovio vamo, da, ne probušio, nego sam je isekao na pola, bukvalno na pola. Šalim na stranu, smanjio sam, ali stvarno 3 puta manje od jednog obroka koji treba normalno čovjek da pojede i trening, znači u sobi bicikla, ne znam, malo taj sport, eto. Bravo, da. Kale, svaka čast. I onda imam još 10 kilograma, moram da skinem, eto, uverit ću te da vidiš drugi put kad se budemo u ime Boga videli. Dobro, ja volim da kažem čovjek velikog srca i prosto imaš tu negde energiju, ljudi su te takvog i zapamtili sa malih ekrana i takvog i prihvatili i takvog i vole. I prosto ono što je zanimljivo kod tebe, ti se nisi promenio od prvog dana, od kad se mi znamo ovde kroz ove emisije i dalje je Kale isti Kale, to je ono što je super. Ja, kada se završilo takmičenje, ja sam rekao da je najbolje ostati pri zemlji, tako da kažem. Dole, ne treba ni gore, zlatna sredina. Možeš da budeš sa svakim je dobar i kako kažu ljudi, kad se popneš gore, pozdravi sve, jer ako siđeš, srećeš ih ponovo. Znači, ostani isti, to je najbolje, sa svima dobar, okej, pevaj svakome kome treba, radi nove pesme i to je to. Da, kad smo kod novih pesama, večeras premijerno slušamo nešto novo. Pa evo, premijerno slušamo večeras pesma koja jedna, kako bih rekao, autobiografska, jer sam ja jedno dete od takvih roditelja rastavljenih. I onda, eto, teo sam da malo ukažem i mladim ljudima da to ne rade, jer deca ispaštaju.
Pesma se zove, inače što da kažem sinu, kad me pita, radio je Dilvat Felić i kompoziciju i tekst, pozdravljam ga ovim putem. Ima još mnogo i bili smo i na festivalu, bilo je lepo i Zorana Vlajić je pozdravljan. Mnogo saradnika oko mene, šta da ti kažem. Dobro, Kale, pošto mi stvarno volimo negde svoju energiju, ajde da ti nama obećaš pre nego što čujemo ovu novu pesmu da se ti i sledećeg petka pojaviš kod nas, ili može tako? Evo, obećam vam. Pa da slušamo dogovorim. Nešto staro, ali dobro, može tako. Može, ajde još jedan put, kako se zove pesma? Pesma se zove, šta da kažem sinu, kad me pita, kompozitor, tekstopisac i sve ostalo je Dilvat Felić. Kale Dijamant, premijerno emisiji Grand Parada, uživ. Rastavljeni mi smo, mada ljubav još u nama plamti. Nikad snove ostvarili nismo, naša ljubav po bolu se pamti. Nikad snove ostvarili nismo, svoje što si sinu život uništila. Šta da kažem sinu kad me pita zašto ste se rastavili oče pored živih roditelja svojih. Naše s nama, sve što mogu pomoći ću tebi. Takav život birala si sama, možda nekad i oprostiš sebi. Takav život birala si sama, možda nekad oprostiš sebi. Šta da kažem sinu kad me pita zar ulica suđena mu bila. Pitaj srce to neverno svoje što si sinu život uništila. Šta da pita zašto ste se rastavili oče pored živih roditelja svojih. Naše dete ipak je siroče. Mu bila pitaj srce
svoje. Što si sinu život uništila? Šta da kažem sinu kad me pita? Zašto ste se rastavili, oče? Dakle, ovo pesmu ima i nama draga Milica Pavlović, već ste imali priliku i imate priliku da vidite naravno taj spot, a zašto to ne bi ponovili i večeras? Seksi sinjorita, što volimo tako da kažemo, ali ovoga puta nam peva pesmu Papi. Milica Pavlović. Dragane, ja stalno govorimo kako si ti jako, jako uspešan u ovom poslu, kako tebe ljudi, tvoje kolege doživljavaju. Ti si zaista i muzički obrazovan, sad si na masteru u Fakultet lepih umetnosti, Muzička akademija. Sviraš sa najpoznatijim muzičarima na ovim prostorima, ne znam, od Tonija Cetinskog, Željke Joksimovića, Aleksandre Kovač, Aleksandre Radović, ne znam, Lepe Brene, Ane Bekute Tozovca, do
čuvenih harmonikaša koji su sada već ljudi u ozbiljnim godinama i penziji, ali ti toliko ljubavi i empatije govoriš o svim tim ljudima, o svojim starijim kolegama. Uvek se trudiš na Instagramu, na društvenim mrežama, stalno postavljaš fotografije s tih starih harmonikaša. Ja ne pamtim da je neki mladi pevač postavio fotografiju nekog pevača koji je sad u ozbiljnim godinama u penziji. Ja strašno volim svoj posao. Sve što smo mi postigli do sada je samo zato što mi radimo svoj posao i ništa nas drugo oko toga ne interesuje. Jako smo posvećeni svi, ja sam naterao moje ljude da razmišljaju isto kao ja. Je to jedini način da taj kolektiv funkcioniše, kao ozbiljan kolektiv. I sada, jednostavno, ja sam to je od kuće poneo da vodim računa o starijima. Uvek. Bravo. Uvek. Zadite, to sam sad htela da kažem. Imao sam tu čast da me pozove Nedeljko Bilkić da snimam neke pesme za njega. Zašto? Zato što je otišao, ne znam, neću da imenujemo tu neku našu nacionalnu kuću i otišao tamo. Oni su rekli, pa nemamo vremena. Onda je otišao kod nekog svog kolege s kojim je ceo život bio, pa je mu rekao, pa nemamo kdo da stignem, pa ko će to da plati, pa ne znam šta. U stvari, ljudi vremenom, što sam ja video do sada, strašno gube ideale zašto rade ovaj posao. A moj ideal je i dalje muzika, i dalje da lepo sviram, da se lepo družim, da odlično zvučim, da što bolje zvučim. I ja sam onda rekao, čekaj, neđu, pa kako nećemo da snimamo super, odali smo super materijal, na kraju ću da RTS da izda, naravno, pokreće se ti troškovi, nikad to nije problem, ali kako to tako da neko to, znači ideali su nešto zašto mi uvijek moramo da se borimo, ne samo da, okej, mi treba da sviramo, da imamo dobar posao, da ljudi plate taj kvalitet koji mi nudimo njima, ali generalno je najbitnije da imamo i dalje muzičke ideale da bi mogli da napredujemo. Tako, da ne bi nam se kao smučilo posle ovo 2-3 godine, kao pa mrzi me da sviram, pa što tamo pevam, kad će ono, ne. Uvijek nešto upgradeuješ sebe, zato moj savjet svim kolegama i sviračima i pevačima, mora stalno da se snima i da se sve te novci koje zarađujemo, da ulažemo, da vraćamo dalje karijeru kroz tako pesme, je, kroz neke projekte, kroz neke, možda neke filme, kroz neke akcije, ovako, onako. Grand Parada i ovog petka uživamo svakako u sjajnoj muzici, dobroj energiji, odličnoj zabavi. Ukoliko ste u depresiji, s nama definitivno leka ima. Samo smeh, to je ono što je negde i moto naše emisije, a tu su i pevači da potpomognu i pripomognu. Kada je kvalitet i dobra pesma u pitanju, onda gospodin Ferid Abdić rešava sve probleme. Dobroveče i dobro vi nama došli. Dobroveče i bolje vas našao. Dobroveče i moje ime. Dobroveče. Dugo se nismo družili u Grand Paradi, je li tako? Pa nismo dugo, jedan period od nekih 3 godine otprilike. Tako. Je li moguće da je već toliko prošlo? Pa imao sam neki zdravstveni problema, pa da toga sam i napravio tu pauzu. Evo, hvala Bogu, sad je sve, sad sve u redu. Sad je sve u redu. Evo me među vama. I ako Bog da prezentujem jednu novu pjesmu koju sam ja napisao, autor teksta i muzike, a moj prijatelj Muamer Kebić je aranžman uradio i on je sa mnom tu večeras, pa ćemo se truditi da što bolje se prikažemo da ljudima. I evo sad Tihomir je rekao u samoj najavi da je muzika lek. Koliko vama pomaže, koliko vam ima taj uticaj leka i da vas joj raspoloži i doprinese neke lepe emocije? Pa ima u svakom slučaju, u vrijeme sad ove pandemije, svaki dan sam nešto pjevao ili sam se zatvorim u sobu pa nešto. Čije pesme najčešće? Pa pjesme od svih onih od kojih sam nekad učio pjevanje. To su Safet, Šaban, Cune, Tozovac, tako i od mojih prijatelja isto, Marin Komitar. I tako uvijek se nešto vrti, tako da je to uvijek veselo kod mene. Feridi, koliko je teško napraviti u današnje vreme pesmu? Pa dobro, pravi se i ovakvi i onakvi pjesama, ali ja mislim, ako je pjesma iz duše izašla iz srca, da će ona, ako se meni svidi na pove sad, možda nisam ja mjerao da vam baš toliko da odredim, to će nešto biti dobro, ali uglavnom kad nešto ti pođe iz srca, iz duše, onda to bi trebalo da bude dobro. Pa to je u stvari najbitnija stvar. Znači da pevate ono što volite i što osjećate, a ne ono što je trend i ono što se mora. Kako se zove pesma? Pjesma se zove Da te nije kafano. Oh. Moja. Moja. I moja. Ferid Abdić premijerno kod nas u emisiji Grand Parada. Hvala puno. Izvolite. Hvala vama. Ljubavni me jadi more.
Dobra, ali ima negdje ovo skupe sa njih, desetak, onako 20. Onako sa harmonikom. A stalski ono. Ej, tu ima para više. Više nego. A, više nego. Ništa je iskustvo, ono, govori čovjeka. Ono, ja sam ranije čim velika svadba, 300, 400 ljudi, rekao, to ništa. Nema tu love, nema. Kad je mala ekipa, skupi se njih 20, ali ozbiljnih, e, mi se nagrdimo. I dobri gosti. I mama, nagrdimo se od para. Sednemo, lako, za sedni, astatski, mili. I to je pobed. Dobro, proći ovo čudo. Ajmo da vidimo, Nebojše, šta si ti to nama pevao. Šta je tebe dovelo u polufinale ove emisije? Molim vas, pustite priliku. Lomit ću čaše od kristala, očupat ću bohore od ala, otkinut ću još dežice, još dve strune, ostavit ću violinine katrune. Rado moja bela, u pupoljku svela, dali su te ono. Nastavimo dalje sa našom emisijom. Kao što možete i sami da zaključite, dosta noviteta što se tiče pesama, ali eto, došao i Jacko Nezirović da govori o svojoj novoj pesmi koju je predstavio, čini mi se, na Saboru. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, budite naša. Hvala lepo, veliki pozdrav tebe, gledocima. Kako ste, Jacko? Hvala Bogu, dobro. Nije loše, momački. Momački, momački, samo momački. Ajde da čujemo o čemu je reč, zapravo nova pesma predstavljena na Saboru. Nova pesma jeste, skoro je bio Sabor narodne muzike Srbije, gde se ja već drugu godinu pojavljujem sa novom pesmom koju je napisao tekst Dilva Dado Felić, moj prijatelj, kolega i harmonikar Zoran Lajić je napravio muziku i aranžman, tako da ovaj, jedna bohemska pesma zaslužuje da se pojavim ovako lepo je vašoj emisiji, tako da ljudi koji mene vole, verovatno će mi se svideti. Po čemu je ova pesma drugačija od svega onoga što ste do sada snimili ili nije? Ba nije, ona je u stvari jedna slika mog života. Jedna bojemska, pošto... Jeste vi bojem? Jesam sigurno. Bojem koji se još nije oženio. Dva put je probao, treći put, nadam se da će ovaj... Da ćete uspeti? Pa nadam se, tako. Prevarit ću, nadam se, neku devojčicu. Od 40 pa nagore. Okej, ja se nadam da ćete biti srećni, što god to vas činilo srećnim. Kako se zove pesma? Pesma se zove Život bojema, to je život... Život bojema. Da, pošto za sve imam više vremena nego za te neke devojčice. Čekajte, sad pominjate non-stop devojčice. Da pošljemo mi neki apel, Acko. Pa, znaš kako, pošto ova pesma govori ovaj... u stvari, priča ove pesme je da je bojem koji samo voli kafanu zbog tog nekog njegovog života koji je bio mnogo puta promašan i samo ga zanima kafana, prijatelji. Je li to život zapravo bojema da ga samo zanima kafana? Pa dobro, ja sam bio najbojem koji vole više žene, sad izgleda ovaj... Volim i dalje, ali sam se malo više bacio među kafanu i alkoholi. Nemojte, ni sad. Taj nestašan život. Ko će nam se pridružiti ovde na sceni, Jacko? A moj kolega harmonikaš koji je došao iz Salzburga, on je inače kompozitor i Ferid Avdić je radio. Ferid je bio pre mene ovde, ja se nadam, tako da... Ajde da mi uživimo. Da, pozdravljamo sve koji nas gledaju. Hvala lepo. Ajde da uživamo u toj pesmi. Hvala. Hvala najljepše. Tražite mane, nikad ih ja nisam krio. Volim vino i kafane, od uvek sam takav bio. Zašto mi tražite mane, nikad ih ja nisam krio. Volim vino i kafane, od uvek sam takav bio. Ja živim život bojema, za ljubav nemam vremena. Život me prokleo, jednom sam voleo, nikad preboleo. Ja živim život bojema, za ljubav nemam vremena.
na krila, ovakve ne menja vreme. Kafana je uvek bila kao drugi dom za mene. Davno mi slomljena krila, ovakve ne menja vreme. Kafana je uvek bila kao drugi dom za mene. Ja živim život bohema, za ljubav nemam vremena. Život me prokleo, jednom sam voleo, nikad preboleo. Ja živim život bohema, za ljubav nemam vremena. Život me prokleo, jednom sam voleo, nikad preboleo. Vernoj ženi sam dao ljubav i srce svoje. U ponor života sam pao, vino leči rane moje. Nevernoj ženi sam dao ljubav i srce svoje. U ponor života sam pao, vino leči rane moje. Ja živim život bohema, za ljubav nemam vremena. Život me prokleo, jednom sam voleo, nikad preboleo. Ja živim život bohema, za ljubav nemam vremena. Život me prokleo, jednom sam voleo, nikad preboleo. Bravo, bravo, eto, život bohema. Nije ni čudo da toliko volimo kafanu, s obzirom da je prva kafana nastala u Evropi, pa, u Srbiji. Jeste, moj život je kafana do današnjeg dana i nadam se do kraja mog života. Izvolite, Venogil. Hvala lepo. Za sve što vam treba u životu, ne daj Bož da vas zabole noge, tu je Venogil da vas spase. Hvala vama najlepše. Hvala što ste bili. Hvala lepo. Lepa vam je pesma, mogu da vam kažem. Baš onako kafanska, pravo. Pa eto, ima ovaj, nadam se da ćete biti talični. Ajde, javite mi onda kako je prošlo. Hoće. Vi ostanite sa nama, poštovani gledalci. Ajmo, da čujemo. Drugare. Da, da čujemo. Drugarčiće, drugarčiće. A posle toga specijalno i premijerno najnovija pesma Nadica. Ja namjerno sam dozvolio da dame, ovaj, kako se kaže, ispoštujemo dame, prvo idu gospoda, pa ćemo da... U stvari ti udaraš čežnju u publici. Jeste, da čekaju, da očekuju, hajde, kako će to biti. Ajmo da čujemo, izvolite. Teško kad je čovek sam, teško kad je nemoćan, kad ga svi zaborave, kad nikog nema, pa ni nje. Čekam, a lud za lud je znam, zar niko više ne trebam. Gde ste sada, drugovi, gde si moja ljubavi? Zovem, čekam, a lud za lud je znam, zar ni tebi?
Nastavimo dalje sa promocijom novih pesama, novih saradnji. O svemu više oni će nam reći. Sa mnom u studiju Šefki i Elvis. Dobroveče i dobrodošli, momci. Dobroveče i bolje vas našli. Bolje vas našli. Odelo kravata se zove pesma. Tako je. Otkud ideja za vašu saradnju, Šefki? Pa mi smo drugari i kolege, radimo dugo zajedno i ja sam isto napravio pesmu, ja sam pisao pesmu svakako. Ovu pesmu si pisao? Da, samo sam radim. I onda je bilo, Elvis, da li želiš da snimiš sa mnom, je li tako bilo? Pa tako je, radimo dugo zajedno u jednoj kafani. Veliki pozdrav za Batalaki. I eto, ispala ideja, ono, spontano radimo neku pesmu. Caci rekao, ajde što da ne, da snimamo. Da snimate. I eto, da snimali Odelo kravata. Evo, često čujemo da zapravo zbog korone i čitave situacije pevači se odlučuju ipak da objavljuju nešto kasnije pesme. Svi sad tako gledaju. Ali ne i ti. Pa, ne znam što da kažem za koronu, stvarno. Da. Dobro, nadamo se svakako da se to okonča, ali treba muzika da postoji i da nam pomogne, jel' tako? Uvek. Dobro, jel' nastupate, Elvise? Pa sad slabije, mnogo slabije. Slabije nema, Elvise? Pa da, zbog korone malo slabije. Ali nadamo se i ovo da prođe, pa da bude sve kako treba. Ajde mi da slušamo pesmu Odelo kravata. Može? Izvolite, momci, vi uživajte. Da sam kavaljer i mnogo para imam. Nek se tiče toči, neka se veseli. Kada svako od nas ludilo poželi. Odelo kravata, da budeš elegantan. Hoteli i apartmani, ništa nam ne fali. U garaži Lamborghini, tu je i Ferrari. Tu su dijamanti, tu su briljanti. Odelo kravata, da budeš elegantan. Hoteli i apartmani, ništa nam ne fali. U garaži Lamborghini, tu je i Ferrari. Tu su dijamanti, tu su briljanti. Traže pare bez kamate. Rolex, Dayton, na ruci misija. Lepe žene ove pored mene ima. Odelo kravata, da budeš elegantan. Hoteli i apartmani, ništa nam ne fali. U garaži Lamborghini, tu je i Ferrari. Tu su dijamanti, tu su briljanti. Odelo kravata, da budeš elegantan. Hoteli i apartmani, ništa nam ne fali. U garaži Lamborghini, tu je i Ferrari. Tu su dijamanti, tu su briljanti. Odelo kravata, da budeš elegantan. Hoteli i apartmani, ništa nam ne fali. U garaži Lamborghini, tu je i Ferrari. Tu su dijamanti, tu su briljanti. Odelo kravata, da budeš elegantan. Hoteli i apartmani, ništa nam ne fali. U garaži Lamborghini, tu je i Ferrari. Tu su dijamanti, tu su briljanti.
Izuzetno volite da slušate Mirzine pesme. On je jedan od onih pevača koji je i dalje iznenađuje koliko je vaspitan, koliko je skroman i koliko divno peva. Nadamo se da će uskoro doći u našu emisiju, a do tada slušamo njegovu najnoviju pesmu i gledamo spot. Me vrati dugo nisam ja ni za kim lud u ovoj noći od strasti dalje od tebe ne vidim put dok očima te volim ti se praviš da ne vidiš to ma dovoljno smo u glavi svoj da sve ovo ne propustimo Utko bona sera, baš na ljubav miriše ova atmosfera. Nema barijera, nemam drugih želja, samo bih da volim te. Te molim ne idi, jer za mene anđeo si. Dok očima te volim, ti se praviš da ne vidiš to. Ma dovoljno smo u glavi svoj, da sve ovo ne propustimo. Utko bona sera, utko bona sera. Baš na ljubav miriše ova atmosfera. Nema barijera, nemam drugih želja, samo bih da volim te. Ne znam šta da obučem, ženo. Pa nećeš valjda gola da ideš? Ne znam. Ne. Au, komšo! Što si se nešto prolepšao, a? Vidi kako je zgodan, pa kako je visok. Vidi, kupio nove patike, bitanga jedna, a nema pare da plati račune, da nam isteku struju ovde. Prvo, nisam kupio ja. Nego mi kupio predsjednik. Hvala njemu i koroni, da ne bi nje išao bi bre bosonog. Šta ćeš? U svakoj nesreći ima poneka sreća. Moja unuka još nije ništa dobila. Nije. Prijavila se zajedno sa čerkom u istu banku. Čerka primila, unuka nije primila. Primit će ga i unuka, ne brini. E, a da vam kažem nešto, ja ne bi da širim paniku, znate, ali kaže da će uskoro nam biti još bolje. Ej, slušaj, sljedeća nedelja je ključna za nas što nismo dobili po 100 evra. Ja, samo gunđete. Što se malo ne ugledate na sveticu Pepeljugu?
Nemoj. Sa jednim parom cipela zadovoljna žena. A vas dve, džeki, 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 džeki. Jelije, znaš ti zašto Alisa ne zna šta je zemlja čuda? Ne znam. Pa nikad nije bila kod nas. Eto, i ja to isto kao... E, ali ništa nema lepše, Verka. Ujutro kad ustaneš, pogledaš u telefon, a za dobro jutro piše na vaš račun i uplaćeno. Jao! Uživamo i večeras, gosti se smenjuju, atmosfera je sjajna i trudimo se negde da budemo maksimalno raspoloženi bez obzira na kompletnu situaciju koja nas, nažalost, okružuje ne samo nas ovde, nego apsolutno u regionu, celom svetu. Katarina Didanović je jedna od mladih dama s kojim smo imali priliku već da se družimo kroz emisiju Grand Parada, ali ovoga puta nešto premijerno i novo nam predstavlja upravo večeras. Katarina, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, Katarina. Dobroveče, bolje vas našla, hvala puno na pozivu. Kako si? Jako je prijatno ovde kod vas, kao i uvek, tako da sam savršena. To se vidi po tebi, odlično izgledaš stvarno. Hvala puno. Nije te omela ni ova korona, ni ništa, jel? Ili? Ma ne, samo sam sad još lepša i jača. O, vidiš ti recept. E, je li postoji neki recept kako podižeš sebi raspoloženje i samouverenost? Da pomogneš možda nekima koji nas slušaju, a nisu tako dobro raspoloženi poput tebe? Pa, mislim da je to stanje duha, u stvari, kako odlučite da organizujete svoj život i dan i naravno treba biti pozitivan, šta god da se dešava kod nas, naravno. Ova situacija je malo sad onako teška za ljudi, za psihu, ali mislim da je eto rešenje da pustite muziku i da slušate muziku. I muzika je lek za sve. Znaš kako nama negde svi pevači doslov pod znacima navoda kukaju, naravno svima fali posao, jel? Nema pevanja, nema tezgi, nema nastupa, nema to kontakta sa publikom. Koje je tvoje rešenje? Kako ti to prebrodiš, da se kaže? Ili ipak ti imaš negde gde pevaš, pa sad kako bude, bude? Što bi rekli, raducka se, mislim, ali naravno nije to u tom kontinuitetu kao što bi svi voleli. Na jednu stranu posao, ali ovo je bukvalno moj život i bez nastupa, energije, ne mogu. I stvarno mi to fali, ali eto, onako, iskoristila sam ovo vreme da radim na sebi i da, na primjer, neke stvari koje do sad nisam primećivala šta treba radim. Tako da, eto, ljudi, iskoristite ovo pametno. Jesi naučila nešto što nisi radila do sada? Šta? Svašta. Na primjer, neku stvar. Išla sam kod bake i deke u Baštu, sadili smo povrće, kopala sam, pravila sam ručkove i onako baš mi je bilo lepo. Odlično. Eto, vidiš, odlično. I onako, eto, sve pevala sam po ceo dan, možda onako pre to nisam radila, toliko nešto vežbala, bavila se nekim stvarima i mogu da kažem da mi je prijalo. Ma ti se meni kada malo zaljubila, vidi. Pa to je malo puko, taj leptirić, vidi, ti je cveće, drveće. Vidi, ja koliko ima sati. Ja sam uvek imala neki svoj šareni svet i... Onako, super je sve, ali... I oko tebe kineski zid, da. To je ta varijanta. Slušamo Robinju, je li tako? Ko je radio pesmu? Miloš Radovanović, Dejan Kostić i tekst je pisao Seki. Moram da kažem da mi se ova pesma mnogo sviđa zato što sam predstavlja neku novu u mene i mnogo mi se sviđa i jako sam srećna što je pripala meni i što sam u ovoj pesmi poverila neke granice. Misliš u muzičkom smislu predstavila novu tebe? Tako je, da, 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 da. Malo vatrenija sam, nije balada, malo je brža ritma i to je ono što je meni trebalo. Lepo. Katarina Didanović, premijerna u emisiji Grand Parada, pesma Robinja. Podijum je tvoj. Hvala ti.
Ostani, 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 ostani tu. Sa nama još malo samo da ti damo ovaj poklončić Vitalisov Sports Cream. Ukoliko dođe do povrede negde kad se vežba, da ti se nađe, ne daj Bože, jel? Ne daj Bože, daleko bilo. Hvala puno. Divno, baš ćemo probati. Da, odlična ti je pesma, super energija, baš ono što si rekla. Ja se nadam da ste vi, poštovani gledalci, zadovoljni. Zato idemo i dalje u istom i dobrom i kvalitetnom ritmu. Krantala. Stojanović dolazi nam iz Niša. U timu je kod gostujućeg mentora Nikole Rokvića, koji nije večera sa nama. Ne plači dušo, prva pesma Šabana Šaulića. A ovde je Nikolina devojka. Dobrodošla. Dobroveče. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama u suzama. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama u suzama. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Dakle, emisija Grand Parada Veseli ovog petka. U svakom slučaju uživamo u sjajne i odlične goste. Nadam se da nas pratite u velikom broju i svakom slučaju uživate u muzici koju vam prezentujemo i večeras. Gde je, naravno, dobra i kvalitetna muzika, tu su i aranžeri, tu su i kompozitori, tu su, bogami, instrumentalisti. Dragan Šajinović Šaja će nam predstaviti večeras Šorom Šajke svoje novo kolo. Ako se ne varam, treće izdanje za Grand produkciju. Dobroveče i dobrodošli, Šaja. Dobroveče, hvala tebi na tako divnoj najavi. Pa dobro, ja nisam ništa rekao što nije istina. Ja, u svakom slučaju, hvala. I da, kompozitor, i aranžer, i producent, svašta nešto. Pre svega, instrumentalista, vlasnik studija svog, aranžer, kompozitor. Snimio sam dosta kola, treće u Grand produkciji, ne menjamo, najbolji su, najbolji smo, najbolji ste. Kako ljudi kažu kad slušaju ta kola, znaš, negde to njima deluje kao, ma šta sad on uzme harmoniku, pa uzme nešto, odsvira, pa to mu dođe kao kolo. U stvari, ni malo jednostavno nije napraviti dobro pa, kolo. Pa dobro, sad, sto ljudi, svako na svoj način to komentariše, naravno. Koliko treba vremena za jedno dobro kolo, na primjer, da se stvori? To je stvar inspiracije. Znači, dobro. Isto kao to moje kolege najbolje znaju, isto kao i kompozicija je pesma kad se pravi, tako isto je kolo, jednostavno to dođe ili ne dođe. Pa sad nijanse se to prave, mi radimo to mjesec, dva, tri dana, sve zavisi od čovjeka do čovjeka. I onda kad smatramo da je to to, onda mi to pustimo. A kad dođe taj trenutak kad smatramo da je to? Ja znam vas sve, da vi krenete jedno, pa onda, pa čekaj da dodam još malo, a što ne bi sad promenio ovo? To jeste najveći problem. I onda vjerovatno to traje i traje i traje. To jeste najveći problem i to je generalno problem svih nas. A uvijek stara priča stoji onaj utisak prvi kada se neka pesma uradi, kada se neko kolo uradi. Ono prvo što se uradi, to je to. E, posle mi svi hoćemo neke nijanse, nešto ovo, no, i onda sve se svodi na to da se to odugovlači i na kraju se svodi da se vratimo na prvo. A kažete mi rad u studiju, koliko je inspirativan? U zadnje vreme, nažalost, situacija kakva jeste, imamo jako puno vremena za studio, da. Za studio, tako da posvećujemo maksimalnu pažnju tome i koristimo tu priliku da što više pesama se napravi. Da se za tako i ovo kolo i nastalo, i to tačno nastalo je u prvom dijelu korone, ono početkom marta, i onda sam čekao pravi trenutak i to je sad da se to prezentuje. Nastalo je nekoliko odličnih pesama. Jedna od tih je, moram da najavim, novo izdanje, naš Neša Manojlović. Prošla mi je kompozicija moja za Veliki sabor narodne muzike. Neša peva moju kompoziciju na odličan tekst Dragana Živanovića Žileta. I nadam se da će gledalci svi podržati, da će im se svidjeti pesma i da će biti uz nas, da će glasati i da ćemo dogurati što je moguće dalje. I koristimo priliku da malo radim i sa učenicima. Imam školu harmonike. Prošla emisija, kad sam bio prošle godine, u stvari,
najavio sam jedno izdanje od mog kolege Veselina Taleta Živka iz Las Vegasa. Imao sam priliku da budem kod njih, jedna predivna porodica. Pozdravim porodicu Živak u Vegasu. Laza, mali učenik moj, isto jednu divnu porodicu, Akron grad u Ohaju. Tamo živi moj učenik Pavle. Predivni ljudi, predivna porodica. Pozdravljamo naravno sve u Americi, pošto znamo da nas i tekako gledaju i prate i obožavaju Grand Paradu. A mi sad malo ispričali smo se dovoljno, ćemo sad ono šorom šajke, što bi se rekli, jedno kolo. Da sviramo za našu dušu, tako je. Dajte mi, uživajte, uživajte, naravno, hvala još jednom na divnim rečima, hvala cijeloj Grand produkciji na mogućnosti da i dalje nastavimo saradnju uspešno i Bože zdravlje, vidimo se, tu smo. Hvala gospodine Šajo, šorom šajke, izvolite. Da, polako li sigurno završavamo još jedno druženje emisije Grand Parada. Nadam se da ste uživali, dosta pesama smo i promovisali. Iako smo nekako Tihomire nadali se da neće da objavljuju pevači pesme, ipak su nas demantovali, očigledno i ovo emisije. Pa dobro, šta će ljudi dosadno im, bolje da budu kreativni i da budu negde i zanimljivi sami sebi, a ovako ujedno i nama. A tu je, hvala Bogu, YouTube i svi mi negde živimo od ovih sjajnih pregleda, pa ako ne možemo već da se družimo face to face, onda bar da se gledamo preko kompjutera. Dobro, da, ali mi se družimo još uvek face to face. Da. Zahvalit ćemo se sjajnom orkestru za početak. Orkestar Mikice Gačića i večeras je bio jako šarmantan, jako su bili veseli, jako su mi se dopali, moram njihovu energiju da pohvalim. Pa jeste, ti si imala taj plezir da radiš sa tim živim gosti koji su imali tu neku živu muziku, pa ti onako to si osetila u stvari kako treba. Ne, ja sam gledala kako se oni zezaju. I kako ne, im je ali zabavno. Ne, mislim, ne zezaju u bukvalnom smislu da ljudi to ne shvate pogrešno, nego uživaju stvari u svom poslu. Tako, jeste. Evo ovako, moj dragi sponsor Max Lab, proizvodi na bazi srebra, jedan poklončić za tebe ima tu dosta proizvoda. I hvala, moram pa da pohvalim njihove proizvode. Se radi. Da. Jana Mezoterapi, naravno, je restoran sa prenoćištem Stari Rubin Temerin. Izvolite slobodno, ukoliko ste u prolazu, treba vam da prespavate ili da dobro jedete Stari Rubin. Zahvaljujem se Obući Lux. Više informacija možete da potražite na Instagramu i za ovu prekrasnu haljinu Goga Gačić. Ćao, rao, haljine na Instagramu. Brzo pogledajte šta sve nude. Ja na Mezoterapi zahvaljujem se svakako i njoj, a tu su i naši prijatelji. Prijatelji emisije Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributar preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozu, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tako je, vidimo se već narednog petka isto vreme na isto mesto, što bi se reklo, da do tada nam ostanite sigurno i zdravo. Doviđenja. Thank you.